ekipa trebala naravno za svaki respekt i za poštovanje ono što su napravili ovih 12 kola kao ekipa koja je u samom vrhu, ali koliko ja pratim, mislim, je Popovac na prvi, ali generalno ne menja nešto stvar. Svakako da je ekipa koja je glavni favorit za viši rang, odnosno za plasman u viši rang. Nam je svaka utakmica bitna i mi tako i ulazimo i tako radimo, ali eto, ovaj, negde dođe neka predstava kao što je bila prošle nedelje, neki put to bude dobro, neki put manje dobro, kao što je bilo, kažem, prošle nedelje. Da imamo pravo na neku komociju i na neki luksus da uđemo, osim sa 100% nemamo. Kažem, protivnik koji je sigurno, ovaj, bar igrač treba da zove neku reakciju pre svega i da motiviše momke da pruže najbolje ono što mogu u ovom momentu. Da li je trial, da li je bilo koja ekipa, mi moramo biti na 100%. Sad, respekt sam rekao i malo pre veliki za njih, ali to da mi možemo da pobedimo trial, to uopšte nije upitno. Ja u to verujem, samo je pitanje da li veruju svi tamo oko mene, to je problem u ovom momentu. Ja ga bar tako vidim. Ali eto, negde moj neki zadatak da probam da prenesem to što verujem u njih, očigledno više nego što oni veruju u sebe i u neke stvari, da mogu da dobiju trajale ili bilo koju ekipu u ovoj ligi. Trajale je ekipa koja je najmanje, znači minimalno promenio ekipu u odnosu na prošlu godinu. Svima stabilnost, naravno, na svim nivoima i to se vidi kroz ovaj, sam taj pokazatelj su dobili 4 gola u 12 kola, da su izbacili grafičari iz kupa, da su i protiv Partizana onako prožili jednu sasvim korektnu utakmicu u kupu, pričam. Očigledno pokazuje da ljudi imaju jasan plan i da baziraju puno toga na odbrani, odnosno na malom broju primljenih golova. A dosta utakmica su ove godine rešili sa jednim golom i to donosi bodove, to donosi rezultate, znači evidentno je bar kroz ove igre ili kroz ono što su prožili da tu nema neke lepršavosti, da tu nema neke pretirane ideje da daju ovaj, ne znam koliko golova, ali na mali rezultat, takmičarski su nastrojeni, tako igraju i to im ovaj, očigledno donosi plodove. Očekujem ih tako, ja bar lično da će verovatno ovaj, imati takvu neku ideju, da će biti malo niže, da će čekati neku šansu iz kontra napada, polu kontra napada, pretpostavljam, i vidjet ćemo šta će doneti utakmica. Mi kao mi, to kažem igračima, uvek najbolje radimo kad imamo loptu, kad smo dominantni, takav profil igrača imamo, radnički, eto već dugo gaji tu igru, negde možda i plaćamo danak toj igri kao nekim utakmicama gde protivnik bez mnogo muke i mnogo ovaj, nekih smišljenih akcija ili nekog poseda lopte dolazi do gola. Eto, ovaj, mi ćemo probati, naravno se nametnemo, da vodimo, da kontrolišemo kako ćemo uspeti, vidjet ćemo.